I kako posle svega UNESCO? Pitanje je koje kroz svoje grafičke radove postavlja osmoro umetnika smeštenih u manastiru Sveti Arhangeli kod Prizrena. U kompleksu manastira iz 14. veka grafičari sa Kosova i centralne Srbije pripremaju izložbu na kojoj će kroz svoj umetnički rad prikazati stradanje srpskih svetinja. Namera naša da pokažemo ljudima da je nama stalo i da na Kosovu ne postoje samo pumpe i tezge, već da postoji tu nešto mnogo bitnije i svetije od svega toga. Jeste jedno veliko, ali zaista jedno veliko pitanje kako posle svega u UNESCO. Ako taj neko, neću više da govorim, ko je trebao da zaštiti sve to, a dozvolio da se desi sve ovo, da mi imamo tragične umetničke radove, da kažem. Pravimo na toj temi, to je već onako jako, jako teško i žalosno. U Svete Arhangele, koji su i sami stradali više puta kroz istoriju, po prvi put su došli umetnici iz Kragujevca i Varvarina. O ovoj, ali i drugim svetinjama na Kosovu, do sada su znali samo preko onoga što bi čuli u medijima. Danas im je ovo mesto inspiracija. Mnogo mi je drago što sam došla ovde na koloniju. Drago mi je što je tema koja jeste. I htela sam kroz svoj lični rad da unesem neki pečat, da razradim ono što moje mišljenje i svoje viđenje celokupne situacije sam htela da prenesem na svoj rad. Poruka je ona koju svi mi nosimo u sebi, to je da se desilo nešto što nije smelo da se desi, što je bilo van pameti, što nije u sebi nosilo neku želju za nekom nezavisnošću i ne znam ja čime, nego je jednostavno nosilo jedno zlo koje je univerzalno na svetu. Organizatori kažu da je ideja za ovu koloniju nastala nakon pokušaja Kosova da uđe u UNESCO, te da na ovaj način pokušavaju da ukažu na to koliko je srpsko-versko nasleđe uništavano i koliko je ono i danas ugroženo. Manastir Svetih Arhangela smo izabrali kao mesto gde će se održavati kolonija zbog toga zato što je ovaj manastir, tako kažem, etalon i manastir mučenik i koji je stradao u svim sukobima na Kosovu i Metohiji. Radovi nastali na ovoj koloniji biće izloženi u Domu kulture u Gračanici 17. marta, na godišnicu pogroma iz 2004. Predstavnici ove kuće najavljuju izložbu i u atriumu Crkve Svetog Spasa u Prizrenu.